Gorivatra, Sadunama, Gorivatra, Snotrdama. Halo, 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 poštovanje šefe, kako ste? Halo, halo, ne, ne, nije alo, nije alo, nego ono što je mnogo tiražnije od alo. Jest, eto, to. Pa, samo sam teo da pitam, jeste nam pogledali novu naslovnu stranu na sajtu? Niste, šteta. Šteta, slatka je ko šećer, vidjet ćete. Pa ono, gori Notre Dame, dole umontirana moja fotka, kako se upišavam od smeha i pozdravljam sve Francuze, ono. Ma božanstveno je. Toliko je primereno, baš onako leglo, onako. Jeste, istraživačko novinarstvo, što bi i ja rekli. Na delu, da. Je, a iza gori ili gori? Jeste, da. Naslov. Naslov je vrlo adekvatan i što je najvažnije objektivan. Da, otprilike da ih je stigla Božja kazna zbog toga što su vas francuski džiberi onomad stavili da sedite u orkestru na onoj proslavi i to pored bubnjara. Da, da, što su okačili onu zastavu takozvanog Kosova. E, baloj, a? Jesam, jesam, gledao sam i da se rimuje. Bilo je više predloga za naslovnu stranu. Da, imao sam za sajt. Crkva vam je sad nakazna, stigla vas je Božja kazna. Onda druga verzija je bila Francuska je bezobrazna, ovo je Božja kazna. Lepo gore, lepa sela, Makrona, Emanuela. Lepa crkva, lepo gori, Božja kazna, agresori. Jest. Ej, a meni se najviše dopao, vama će se sigurno... Dobili su preko guze Božja kazna za Francuze. Ja, molim? Šta, to mi je prejako malo, jel? Mislite na guzu ili što? Da sklonim, hoću. Hoću, ali samo za ministra rekli da su vas jako uvredili da će zbog toga da gore u paklu. A to nije bilo za novine i za sajt, jel? Ne, ne, upravo ste vi, sklanjam ja odmah to. A šta da stavim? Imate neku sugestiju? Aha, da gori francuska svetinja i da su svi građani Srbije tužni, kao i vi. Dobro, razumem. Ne, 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 pa nije, ne, o tome se... Ja nisam znao da je to taj Notre Dame. Ja sam mislio da to je Notre Dame, onaj u Holandiji. A to je Rotterdam. A, pa dobro, pa dobro. A ovo je crkva Notre Dame. Pa što, pa to, pa ne, pa to je sasvim druga stvar. Pa tamo posao. Pa gde ja? Pa vi znate mene. Za Boga znam. Da. Ne, ne, zamenjujem odmah naslov, sklanjam mene kako im pokazujem, mašem i mogu i crni flor da stavim preko fotografije crkve koja gori. Hoćete ja da se slikam s crnom kravatom ožalošćen kako palim sveću ispred francuske ambasade? Mislite da je previše, jel? Pa dobro, a za mene ništa nije previše za naše prijatelje Francuze, samo vi recite ako treba. Ne, ne, ovaj moj novinar što objavio ovu gladnost na sajtu sa sve mojom slikom, taj govnar će dobije otkaze i sutra ujutru, to... Ne brinite vi ništa. Ma, džubre, džubre. Merd, što kažete vi. Pa mislim, da vam kažem, mora se zna neki red. Mislim, i profesionalna etika. Ne, ne, etika, etika. Nisam rekao patetika. Znam da to nije moj resort, tu ste vi šampione. Ne, molim? Ne, ne, ništa, ništa. Kažem, pozdravljam. Odo ja da menjam naslov, svako dobro. Auf Wiedersehen, toujours, toujours.